Alo? Ko je to? A šta radiš? Ništa, evo si bim, čuvam decu. Čuvaš decu? A reci mi da dođem da te malo pojebem. Molim? Da dođem malo da te pojebem. Molim? Da dođem da te malo izjebem, može li? Šta da mi? Da te malo pojebem. A ko je to? Pa znaš me valjda ko je. Neće te jebe komšija, no ja jedna. Pa ne znam ko je to na telefonu. Pa hoćeš li nećeš? Ali ne znam ko je to. Pa, bez obzira ko je, ja hoću, ala. Da vidim ko je. Koji je to? Alo? Kaži. Daj mi tu ženu, bre, sad se javljaš ti pedar jedan. A ko je to? Pa ugovaram s njom malo neku jebačinu, daj mi nju. A ko je to? Pa, zna ona ko je, zna, pitaj. Pa dobro, nema problema, pošto zna ona ko je, ali ko je, meni zanima ko je to. Tebe zanima, pa neću tebe da jebem, nego nju. Pa hoćeš mene? Neću tebe. Pa što, pa koje si ti majke ti ga nabijem? I majke ti ga nabijem. Daj mi bre tu, daj mi Pa ženu. koje si ti mamu ti jebem sešku? Daj mi ženu bre, je. Ovo je moja žena, mamu ti jebem, odakle moje troje tebi? Pa to je moja žena. Tvoja žena? Moja. Da jebem ja tvoju ženu, usta mrtva, ti jasno bre. Daj mi ženu ovamo bre, fukaro. Šta bre? Daj mi ženu ovamo. Šta bre da ti dam bre? Daj mi bre ženu. Maš mamu ti Daj mi jebem. ti doći tamo, udavit ću te. Hodi da mu daviš. Evo sad ti dođem, a daj mi ženu ovamo. Dođi mamu ti jebem. Daj mi ženu. Dođi odmah da mu daviš. Daj mi ženu. Pa dođi da mu daviš jedan ti sve na svetu pičku. Ženu. Dođi mame ti ga napijem. Dođi ženu ti ga napijem. Jedan ti pleme materinu, dođi. Ženu. Pa dođi kod mene ti dam i ženu i djeti sve dam. Ženu. Dođi majke ti ga nabijem, dođi. Ženu. Pa dođi kod mene. Kako se Dođi jebe. u... Kako se jebe. Na Boševo, Ušička te zbora. Kako se Dođi jebe. na Boševo kod vinopromet, dođi da ti jedan... Kako se jebe tvoja žena. Dođi majke I ti u ga nabijem. guzu hoće i u guzu. Isto. Šta? I u guzu hoće tvoja žena, rekla mi je. Šta bre? Hoće u guzu. Dođi kod mene. Ne, tvoja žena hoće u guzu, kaže. Dođi da čekam, da vidim koji si faktor, bre. Kako je nije sramota u guzicu? Dođi, bre. Pa nisam ja kriv, ona hoće u guzicu. Pa dođi, brate, kod vinoprave, dođi, ovo na raskrsnicu, dođi da ti objasnim šta, kome treba šta. Pa ja neću s tobom, ja sam Odakle ti ovaj broj? Daj mi nju. Odakle ti broj? Daj mi tvoju ženu. Objasni mi odakle ti broj. Daj mi moju ženu u stvari. Ama dobro, tvoju ženu ću ti dam, nema problema, ali Moja objasni žena, mi odakle ti ovaj broj, pošto je tvoja žena, odakle ti tvoj. Pa ona mi je dala.